U Srbiji su od početka godine registrovana 63 slučaja malih boginja. Najviše inficiranih je u Beogradu, a među obolelima je i 12 dece, i to mlađe od 6 godina. Osim Beograda, morbile su se pojavile i u Novom Sadu, Boru, Nišu, Vranju, Valjevu, Mionici, a lekare posebno brine što je zaraza registrovana pre nekoliko dana i u Novom Pazaru. Upravo tamo je i reporter Enes Radetinac. Enese, kaži nam kakva je situacija u Novom Pazaru. Mi se nalazimo ispred Zavoda za javno zdravlje u Novom Pazaru, gde ćemo pokušati da saznamo koliko ima zaraženih i zbog čega je Novi Pazar opasnost da može izbiti čak i epidemija. Sa mnom je danas portparolka ove ustanove, Majda Iković. Dobrodošli. Da li nam možete reći koliko trenutno ima zaraženih u Novom Pazaru? Trenutno imamo samo jednu prijavu i prijava je stigla iz tercijarne zdravstvene ustanove u Beogradu. Reč je o detetu od 4 godine koje nije vakcinisano, koje je bilo hospitalizovano u Beogradu pre pojave morbila zbog drugih zdravstvenih problema i po povratku kući dete je fibrociralo i onda su ga vratili za Beograd i testirali i stigla je prijava da je dete pozitivno na morbile. Zašto je struka uplašena da Novi Pazar može biti novo žarište? Znate kako, nije samo Novi Pazar problem, ali nama je bitno da jeste problem. Jeste nizak nivo vakcinisane dece i ono što nas zabrinjava jeste ta pravovremena vakcinacija koja je na jako niskom stepenu. Tako da imamo, vi znate da obuhvat mora biti 95%, u Pazaru imamo 57% vakcinisane dece tog uzrasta, ali a što se tiče pravovremene, znači onda kada dete treba da primi vakcinu, to je trenutno 8,3% i to je problem i za to brinemo, ali se nadamo da će ovaj slučaj, znači ovo nije prvi slučaj u ovoj godini, a mi smo imali pre COVID-a 2017. epidemiju u Tutinu, gde smo imali 5 obolelih, to je bila porodična epidemija. Zatim smo 2018. imali epidemiju i u Tutinu sa 288 obolelih, gde smo imali 1 smrtni slučaj i u Novom Pazaru sa 183, takođe 1 smrtni slučaj. Znači, to su zaista razlozi da se konačno stanovništvo, ne samo Pazaru, Tutinu, već u celoj Srbiji, znate da smo imali epidemiju i gore u Beogradu u prošloj godini. A kome roditelji da veruju? S obzirom da čak i medicinski radnici imamo podeljeno mišljenje, neki su za vakcinu, neki ne. Kako roditelj da zna šta raditi u tom trenutku? Zaista je osuđujuće kada čujemo da medicinski radnik ima takvo mišljenje. Ipak treba verovati nauci pre svega, ali tu nauku smo učili mi lekari. Mi treba da ju verujemo. Zašto smo se zakljali Hipokratovom zakletvom? Da ćemo sprovoditi to što smo učili. Nikada nije bilo upitno dati vakcinu detetu. Mi smo pre svega roditelji, treba da krenemo od svog deteta. Nije bilo upitno da li ću ja svoje dete vakcinisati. Šta je to danas? Mnogo se stvari promešalo. Znači, mnogo jak antivakserski lobby, zatim društvene mreže koje neminovno dovode haotično mišljenje kod građanstva koje nije upoznato, ali zaista na današnje vreme ne vakcinisati svoje dete i ne zaštititi ga, to je zločin. Po meni je to zločin. I za kraj samo recite mi šta radite po tom pitanju da bude veća vakcinacija u Novom Pazaru? Zavod za javno zdravlje sa zdravstvenim ustanovama sa ovog regiona, predškolskim, školskim ustanovama, verskim zajednicama, polako ulazi u jedan jednogodišnji projekat pod pokroviteljstvom UNICEF-a i naravno Ministarstva zdravlja, gde ćemo pokušati ulaskom u kolektive i osnaživanjem roditelja, znači da pokušamo da podignemo taj procenat vakcinacije kod dece, obavezne vakcinacije. Naravno, usput ćemo pričati i o toj famoznoj HPV vakcini, tako da se nadamo uspehu za godinu dana. Hvala vam puno što ste govorili za Euronews. Evo, čuli ste portparolku Zavoda za javno zdravlje koja je istakla da trenutno imamo taj jedan slučaj, ali da zbog niskog procenta vakcinacije brinu da li može doći do veće zaraze. Mi smo naravno ovde i pratit ćemo dalje situaciju kada su u pitanju male boginje u Novom Pazaru. Studio. Hvala puno, Enese, tebi i našoj gošći ovog jutra, Enes Radetinac. Reporter javio se iz Novog Pazara.